Врач. Оу. Врач. Да, сведно ми се. Па, ту смо стали. Yes. Ja, tek prvi put Brandy igram, sad će da bude ono... Sad će da bude problema. I šta je poenta ovoga? Od prilike, skapirao sam nešto. Jeli? Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic cult, the... Hello. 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 I, kako si igrao, šta treba da radimo? Lako, čekamo Stefana. Podina da se on još nije učito. Kako si... No, ja sam skipao ovo iste sekunde, znači nisam teo da slušam ono. Pa obično nije on odmah skipao, čudno da nije. Što imamo UV svetlo. Je, s time ćeš da malo usporeš ili ti stanuješ. Aha, ono, ono goveda, dobro. I čim se zaustavi, odmah beži. Uđi bre, u pičku materi, nosi se spono retardirao. Već si ga prepao. E, ali što, sponova nije ono fade in, ono. Nije spon, spon. Ako se ulazi, ja znam, a možda se uši. A pokažem se što ulaziš. Yes. Na, na C, a? Na C. Vidi papuč. Ajde, debeli, pomeri se. Vidi, ej. Zaglavili smo se, vidi. A ne možemo od ovdje, ja se. Brate, ne znam kad mi je upaljeno... Idi be, kurac. Kako sam ti izgledao? Ovo se kolekta? Da, ovo ima baterije isto. Ja sam na bateriju našao. Evo, opet sa kozama. Imate i ovdje cvjetiće. Jedan od 25. Physics! Physics, man! Šta, ne, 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 vamo ne. Vamo nikako, u taj hodnik nikako. Vidi goj, izađi mi iz face. Nešto škripi. A, umreću prvi, brate. Lako, ili nevjerno. Ovo su vrat, zanimljivo. Znaš što se, znaš, ne, ovo nemoš se otvori. Ajde igramo, ajde bači. Šta, šta mi stenješ iz uveta? Šta no? Get over here! Zihaj! Look at this! Kako, na šta? Look! Yep, nah. This way! Come on! Yes? This way! Ha-uh. Yes. No, this way! No. Okay, look at this! To nema, da, to nema što otvori, ja sam probao. Oh, ću gore. Ma, doviđenja. E, podrum, podrum i gore, nikad se ne ide u podrum niti gore. I WC, to je to. To su tri stvari da se ne ide u horror situacijama. Oh, ver zapalan. Šta je to? Medkit. Pivo. Pivo, zvuči ko, izgleda ko kemikalija, ne? Sak, sak. Okay.
Treba nam jaje sa kosturskom lobanju. Egg must be placed at the shrine. S ovim simbolom. I šta, idemo dolje, a? Šta je ovo? The little computer I feel my... I'm shifting in incredible pain, this is not how it's supposed to be. I did everything right, I was supposed to have control, I can hear the sound of his laughter in my mind. It's low and hollow, it never stops, it's always just out of reach, like a moving echo. Znači, neko je zajebo. Buja! Stani, brate. Ovde. Skloni se, brate, molim te, skloni se, molim te. Zajebi, brate, nemoj da prilaziš. I can see her. Ja je čujem, brate. I vidim je pravo, brate. Stefane! Što slomio? Postini. Čuje priča na japanskom, kinesu. Sobarashi, nešto, kagarashi. Nikita. Ajde, Čofi, treba je rame za plakanje. Oši kurac, ajde, idi ti, idi joj ga poduvaj. Ajde, ne vidi mi dalje. Ja sam je vidio malo pre, znači... O, vidi mi. Nekog je vidjela, neko... Ode, ode, manta je za noj. Ma bolje što je otišla, brate, ne treba mi. Šta si, zatvorio si rupu, dobro je. Imaš jaje? Ima li simbol to jaje? Ima. Kosturska, jel? Koji? Nije lobanj. Možda mi treba da nacrtamo tu, taj simbol. Ujeben ti sunce. Idi bre, u kurac krasni! Evo još jedno jaje. Hvala za jaje. Ej kako je lepa, brat. Ma kurva. Ode, brat. Ode u rupu. Šta, kak je ovo meni oblik? Ja ne znam uopšte kak je ovo. Šta? To stolica zaškripe neka. Egg must be cleansed. Aaaa. Bači. Pa će joj donesemo na jajku. Što imate dva jaja? What? Jeli? Kako se... Okle drugo jaje. Kako ga čistimo? Voda neka, nešto, a? Ne znam. Njeje! Kako se čisti? Ili? A okle vam dva, ja eto, jebem vas. Ja, zvane zvane. Dođi, čuješ kako zvane zvane? E, zovi ga, znaje se čisti. Čuješ kako nešto puca, pa da, ja sam skapirao voda. Idi u kurac. Da, ovdje 100%. Da, ovdje se čisti. Evo ti. Step? It can only be cleansed in clean water. Aaaa, ovo nije čist. Znači trebamo... Mislim da tu treba si pošon. Imate li... bočicu. Vem ti miš, kurac. Okej, ovo je drugačije. Eee, rupa. Pazi na... Gledam ja. Za šta nam je ovaj ključ ovde? Jeli? A ti već si paš. A? Za šta nam je onaj ključ tamo? Od prostorije... broj 3 piš. A koja je prostorija broj 3? Ne znam. O! Ovo ima kozu neku, brate. A nama treba...
pauk ili lobanje? Lobanjic. O, ima ključać. Pa to, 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 to je taj... Wow! Oh, five. E pa to, petica. Ja imam zmaja. I bre, kur... Viš, ovdje, na ovoj mapi pišu samo room, mod 2-5. Mađe... Na ostalima ima i raz... Šta je on? Ništa. Šta? Kako, kako ovdje čudano, i proximity, brate. Nice! Aj, kad uđe, struk levo. Al čujem te ta... Čujem te tačno iz ćoška onog gde si. Ma da, be, čujem te prigušeno mnogo, znači ono, kaos. A, poradaš. Ovdje smo bili, tako, mi smo sad prošli krug, ili tako? Ja mislim... Da, ne, da, da, napravili smo krug, be. A, da, da, ušli smo, da. Ma je negde gore da si, ima gore da si ide baš. A brate, nemoj gore, molim te, smo, smo, a čekaj, smo išli vamo, Nikita, Nikita. Smo išli vamo. Ovde. Mislim da nismo. Ovde nismo, da, ovde ima neke... Ima gore pa da si ide. Možda a ovaj sam. Hodnik ovde? E, može ovde, je? Ide u kurac. Jao, WC, brate, ovde ima WC. Može vana kao dadu da si izađe. Gde si ti brate, ja ne vidim nikoga. Gde si brate, ne jebi me, molim te. Poraz, stani negde, molim te, ne znam gde si. Stvori mi se ispred face, molim te. Ako me vidiš, nemoj da me jebeš. Alo. Ovo nije lepo. Ako me vidiš, nemoj da me jebeš. Eto te, jebem te usta. Buja. Moš sakriš ono. Ma, neću, koji će mi. Ne, nego smo bili bre vamo. Gde je sad? Ovdje dole, dođi. Ne znam, ja sam njega dozivao, ali ono, ne znam da li je gore otišao ili gde je otišao, kod pičko lepo materi. Oj, idu kurac. Pjeraj se, brate. Ti to ono isto jaje što si čistio ili? A jest, tu sam bio, čekao sam da uđeš. A i čutiš ko zaliven, bem te usta. A ovo, sto bananiti. Ništa, ostalo da si ide gore, a? Aha, ovo je čošak samo, dobro. Ajde, čofi, posla tebe. A je, posla tebe, brat, ne, ne, ne. Gore, gore, gdje si što? Majke, vi ga nabijem. A samo čekam kad će da mi izleti iz ove neke rupe i da me otera u pizdu materinu. Neće još. Ma neće još. Uja! No, mislim, u pećini nam je bila iz prve, što je to pećina. Pa da, ali nije to napalo. Ima samo bulješnica u zidu. Migoj, kako me guraš. A, vidi, vidi, vidi. Piše pored, broj. Ovo je zmija kao. E, imam ja to, ja. Vidi, vidi, vidi. Prsta mi možeš da se sakriješ sad. Da, da. O, i se sakrio mental warmer dole, ono. Ovo je game changer. U kurac. Majke, nisi da stari. U kurac, brate. Gde je, gde je, gde je, gde je, gde je, gde je, gde je? Nikita, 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 Nikita. Alo, otvaraj ta vrata, pederu. Mrtvi. Gde si? Idu kurac, de, de? Stefane pao, Stefane pao. Znaš kako si, znaš kako me je prepalo, vrate, de je kurva? Je li pao, de? Ne znam, to je ona valjda, ja, ja njega nisam vidio, on je... Da, da, da si još, da. Znaš sam ja, ali sam ja nastavio.
Ne, ne, ovo je već, ovdje smo bili, brate. E, ne, on je pao dole, eno ga dole, eno ga dole. E, pao je, pao je. Brate, brate, ona je negde ovdje. Ovdje, ovdje. Dođi, dođi. Evo, evo, idem, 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 idem. Gdje si indijanac? Skočio čovjek kroz prozor, pičku materinu. Sad truvati lo u ormaru, jel? Ja izašao iz ormara, ona se pojavila. Buraz... Bacila nam još jedno jaje. Ispalo mi je jaje, ono, brate, što sam imao. Gdje si ti nastavio? Vamo, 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 evo ga vamo, evo ga vamo. E, ona je, da, ona je ostavila neko glupo jaje, ne znam sad na šta li, je ličilo. Evo ga kod mene, treba da se opere. Ne, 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 gore je bilo još jedno, na vrh toga. Ja sam bacio ono, jo. E, bravo, ti si bacio nešto. Treba da se nađe posebna prostorija za posebno koje. A znam, te, svak, pa vidjeli smo jedan onaj rit... Nije. Ništa, ne, ja prvam se vrat. Da, e, ček, idem, ne idem ja s tobom, ne mogu. Ali ona je gore, ona je ovdje negdje, nešto je ostavila, ono još, na vrh. Koji simbol imalo tvoje jaje? Ovna. Koza, to, koza ili ovan, nešto, koza, nešto jest. Nešto tu... Brate, znaš da sam i ovdje čuo kad sam preletao vuda. Da, ovdje smo prošli kao... Ja sam tu izletao iz prve, znači ja sam krenuo da čujem neko govno i... Evo ga jaje. E, to... Ovo uništao se ljubi. Da, da, skapirao sam, nego me mrzalo da diram. Zenta, gdje ste vi? Mi smo gore na spratu, kako nas čuješ? Ovo se otvara, zanimljivo. Ja, ne, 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 ne. Ne diraj, ne diraj, ne diraj. Ne mogu, ne mogu da stavim. A ne možeš, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. O! Come here. Šta je, broj 7, nemamo taj ključ još. A, tako imamo. A mo... Ja, nemoj, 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 brate. A, daj mi vremena, daj mi vremena da sprintam. Nice. Storage room. Evo ti zim dalje, brate. Gde ćemo, Nikita, gde ćemo? Ja se pička, ja ti predlažem, ja se sakriš, ja ću ja... Ja nemam gde ja se sakrim, ja nemam gde ja se sakrim ovdje. Roommate. Čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Vidi ga, vidi ga. Evo, ulazim, ulazim u ormar. U ormaru sam, ajde. Ajde ako me čuješ. A ti si to zakrio? Pa ja sam, majmune. Buja! Čuti, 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 čuti! Ti ne bi bio mater. Ali ona može da me... Ne vidim ništa desno, ja sam u ormaru i dalje. Pa u ormaru desno. Pa nema ništa, prazno je. Viš meni piše Andrew. Hop. Šta da radim? Imaš ti voda, ti da? Ne! Nijem dva to igra, u isto vrijeme. Ne! Ajde! Ajde, tri... Četiri... Sad! Beži, pederu! NE! Uši kuje!
Alo! O! Diži me, pizda ti materina mrtva! Idi bre, kurac! Ono nije prijatno! Juuu, jebem ti seme! Kako je, uff, odvratna je! Gdje ga uvrati ostave kao paučan. Brat, znači, uff. To ništa daš kao UV. To si smrad, brate, toliko što mi zatvori vrata. A, ćeš iskreno, nisam znao da ti je tako pez. Mislim sam da ćeš ti dotvoriti. Buraz, znaš ti gdje... Znači, nisam zatvorio vrata, brate. Znaš ti gdje je bila, brat. Ne, nije bilo sekunde, ja sam se okrenuo da uradim to, ona je bila već na meni. Joooo. Evo, bateriju ili kihnira? Ma jesam, već sam punio, brate, to nego, brate, jebem li ti familiju. Aaaa. Da nema nas za gore. Nema, brate, šako me usalo. Ja moram da uzmem ono jaj. Nema, brate, brate, znači mene glava boli sad, koliko me je prepala. Ja još nisam znao gdje je kurva. Joj brat. Ovo je na sprat otišao gore. Gdje si beše peru jaje? Pa ovdje. Vamo, samo treba nam čista voda. Čekaj. A gde? A ne, Stefane! Ugasi svetlo i stanu i čošak. Krenuo je agro. Imaš li jaje? Ugasi svetlo. Ugasio sam. A ne, ubila me, gotovo. Mršu kurac. Ne mogu da izađem, mrtav sam. Jebote! Ne mogu. Ne mogu da izađem. Najebo sam. Samo izađeš iz ona rupa. Ne može, nemam, zatvorene su mi. Ja idem ka jednoj i neće, nijedna. Najebo sam, brate, ne mogu da izađem, imam tri, neće ni jedna. Što da kažem da mi moramo da te nađemo, rupu koju tu bacao? Ne znam. Ja imam tri prolaza, ali vidim dva trenutno i ne mogu ni na jedan da izađem. Probaj na treću. Bled, ne, bled ću na jednom, ne mogu ni na jedan da izađem. Bled ću na jednom i dođite po mene.
stvarno ne mogu ja da uđem u tog gnezda, u tog naforu. Ja ne znam stvarno gde je, ja ne znam na kojem, ja ne mogu ni na jedno izađem. Ni na jedno. Ni na jedno, brate, ni na jedno. Čopi kaže da ne može da izađe iz pona, da ga ubacio. Ajde proverimo onu rupu, brate, gde se prvo ona pojavila. Ali što morate da me nađete? Jeli? A... Ne znam, ali sad imamo. A u brat... A ne može, ona mene može da ubije sad, ona mene gotovo, ne može, može da me ubije, gotovo, mrt, ja sam mrtav. Ubila je to? Ne, ali ja ću da umrem, ja je čujem, brate, ubit će me. A zato što juri nas, brate. A nije ni odiš. A buraz... Mislim da je ubogovalo, neće da ga pusti da izađem iz jednu rupu. A ja ništa, onda da izađem, meni je ovde kraj. Čekaj, pa... Ne, uvrte, infarkt mi je dala već dva puta, gotovo. Ništa, daj da rastop. Ajde. Jo, jebem ni ti majku.